Zahvaljujući konkursu grada Pirota za sufinansiranje aktivnosti u cilju razvoja ruralnog turizma, u prošloj godini 11 domaćinstva iskoristilo je novčana sredstva, a turistička ponuda grada postala je bogatija za novih 58 ležajeva. Konkurs je prošle godine prvi put raspisan. Ovog puta grad nastavlja sa praksom. Prema rečima Miloša Colića, zamenika gradonačelnika, reč je o značajnom konkursu za koji vlada veliko interesovanje. Cilj svega toga jeste da se poveća kvalitet smeštaja, pre svega na Staroj planini, ali i u gradu Pirotu. Kada kažem kvalitet, mi uvek govorimo, kada pominjemo indikatore, mi uvek govorimo o povećanju broja ležaja u gradu iz godinu u godinu. Zašto? Pre svega zasluge nosi gradska uprava i turistička organizacija grada Pirota. Međutim, ovdje smo hteli da na neki inovativan način učestvujemo i mi, pomognemo građanima koji žele da se bave turizmom, na taj način što ćemo im dodeliti grant od 300.000 dinara pod pretpostavkom da oni imaju projekat na 600.000 dinara. Ove godine smo uzeli isti metod sa jednom zadrškom da ako bude velikog interesovanja na konkursu, da možda u rebalansu predvidimo još neki novac. U pitanju je predfinansiranje, dakle ljudi troše svoj novac, kasnije kada verifikuju sve ono što je javnim pozivom predviđeno, a na kraju krajeva to znači da se oni uvrste u kategorizaciju kod nas, onda im se vrši povrat tih sredstava. Na konkurse mogu javiti fizička lica koja su vlasnici objekta koji će se kategorisati ili biti predmet same investicije i moraju imati registrovana poljoprivredna gazdinstva koja su aktivna. Cilj konkursa jeste poboljšanje smeštajnih kapaciteta, ali i poboljšanje kvaliteta smeštaja i turističke ponude grada sa okolinom. Mi usmeravamo novac u te ruralne krajeve pre svega da pomognemo da povećamo kvalitet života tih ljudi kada govorimo pre svega o infrastrukturi, ali i o ovim nekim, da kažem, dodatnim stvarima kojima želimo da unapredimo te naše krajeve. Sva tri pristupa Staroj planini su u igri. U igri su i oni koji nisu na Staroj planini, recimo Vlaška planina. Ima samo mala razlika u bodovima, ali opet kažem, gledat ćemo sve da pomognemo. Nama je dragocen i kanjon reke Jerme. Pre svega selo Vlasije, tu se ističe kao interesantno turističko potencijalno mesto i mislim da će da ljudi da budu zadovoljni. Prošle godine smo dodelili prve grantove, ove godine smo, kao što vidite, raspisali taj javni poziv. Mogu da vam kažem, već se interesuju iz drugih lokalnih samouprava kako smo mi to uradili, kako smo doneli te odluke, kako smo sproveli procedure u skladu sa kojim zakonima. Konkurs je otvoren do 26. aprila. Dodatne informacije u vezi konkursa zainteresovani mogu dobiti u gradskoj upravi ili turističkoj organizaciji Pirot.